kada su u pitanju dalji koraci. Veliki broj radnika koji su ostali bez posla, radnika 1. maja, veliki broj tekstilaca koji bi želeo da radi u, ja ću slobodno reći, svetski poznatoj i priznatoj firmi, veoma često zovu i pitaju za detalje kada će se početi sa radom, kada će se radnici primati, koliko radnika na početku, kakvi su prvi koraci? Pa evo ovako, prvo da vam kažem da je firma Emir Oljo kupila 27. 10. ovu fabriku, praktično kupila je deo starog 1. maja, odnosno pogone koje je držala AK Mura 1. maj. Nakon prodaje situacija u fabrici je bila takva da je zakupac hale 1 firma Mercatus iz Beograda bila u proizvodnoj hali 1 i sada je u proizvodnoj hali 1, tako da je gospodin Eduardo Miroljo, vlasnik cele kompanije Miroljo, izašao u susret firmi Mercatus da ostanu i da završi ugovorene poslove u toku kalendarske 2017. godine, tako da će oni u proizvodnoj hali ostati do 31.12.2017. godine. Nakon toga planirano je da se krene sa proizvodnjom prvo u hali 1, a potom i u hali 2 i 3 od strane vlasnika Emir Oljo Dimitrovgrad praktično. Planirana je prvo proizvodnja da se pokrene u hali 1, pošto je hala 1 opremljena. U hali 1 je Mercatus doveo paru i iz Tigra, pošto znate da je kotlarnica ostala u vlasništvu 1. maja AD, tako da u toj hali postoje svi uslovi, oprema je kompletna, nova i postoje svi uslovi da se odmah pokrene proizvodnja. S obzirom da će Mercatus da napusti 31. proizvodnu halu 1, čine se napori da se sa proizvodnjom u hali 1 počne 15. januara. E, sad da vas pitam šta će se raditi u toj hali, koliko radnika ćete uposliti odmah u startu i koje radnike, da tako kažem, na koje radnike računate, s obzirom da je bio i sajam zapošljavanja, gde je, kažu, najviše red, najduži red bio na štandu Emir Oljo. Pa, bilo je puno prijeva i na sajmu zapošljavanja i mi smo u kontaktu i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Imamo, od uvek smo imali dobru saradnju, tako da ćemo i sada da imamo sa njima saradnju oko prijema i zapošljavanja radne snage u novoj firmi. Takođe i ovde puno radnika koji i rade ovde i po drugim firmama i nezapošljenih podnose prijave za zasnivanje radnog odnosa. Dakle, radnici mogu da dođu i ovde kod vas. Mogu i ovde da dođu, da podnesu prijavu. Na bazi tih prijava vršimo uvid koja je radna snaga i krenuće se, znači, sa odabirom, počev od brigadira, tehnologa, pa do samih proizvodnih radnika. Da bi se krenulo, koliko vam ljudi treba? Pa da vam kažem, osnovni program... Po radnim mestima, otprilike. Da. Osnovni program koji radi Emir Oljo je ženski program. Ženski program, znači Emir Oljo radi sve, počev od ženskog kostima, pantalone, suknje, haljine, čak i laganu trikotažu i sve više vezano za ženski program. S obzirom da je hala jedan specijalizovana za izradu muških odela, teške konfekcije, vlasnik i tehničko osoblje i direktor Todor Georgijev su mišljenja da ta hala ne treba da se remeti i da se postojeće tehnološke linije demontiraju, da se postavi nova tehnologija za izradu ženskog programa. Tako da će za početak da se ubace
na postojećem stanju, da se pojedine linije malo preurede, da se krene sa proizvodnjom ženskih kostima, ženske pantalone, jer su pregovori oko ugovora za izradu muških odela i Hala 1 će ostati za izradu muškog programa. A paralelno se čine svi potrebni napori da se nastavit ćemo, samo da vas zaokružimo Halu 1. Dakle, da bi startovali tamo negde 15. januara uslovno, vama je potrebno koliko radnika? Pa krenut će se od 100 do 150 radnika i to će odmah da se diše. Znači, sad ne mogu da kažem krajnja cifra, ali u početku će da krene 100 do 150 radnika i Hala 1, ona je kapacitet do 350 radnika, znači da li će taj broj da se čeka, da se ona u potpunosti pokrije sa muškim programom ili će da se čeka kad krene Hala 2 i 3, pa tek onda da se potpuno uposli Hala 2, znači to će da se vidi u toku samog... Broj radnika za mašinom, odnosno broj brigadira, pretpostavljam da će biti potrebno još neki ljudi, prateće službe, krojašnica... Naravno, evo u ovom momentu direktor Todor, ja i... Branko Đorđević, koji će da vodi, kao tehnički direktor, koji će da vodi proizvodnju, razgovaramo prvo sa tehničkim licima, obavljeni su razgovori. Emi Roljo ima jedan centar za kreaciju u Sofiji i ideja je, znači, da u Pirotu bude glavni centar za kreaciju, znači ta kreacija će da se radi na najsavremeniji način, znači kompjuterski se radi sve, tako da je razgovarano sa modelarima koji su radili ovde i koji su naravno i na službi za zapošljavanje, obavljeni su razgovori, tako da će već od 8. januara za Sofiju da krenu 4 odavde žene, devojke, koje će 6 meseci da provedu na usavršavanju u Sofiji. Znači, Emi Roljo plaća kompletne troškove, primaju zaradu, smeštaj, prevoz, sve im je obezbeđeno i tamo će da provedu 6 meseca, da bi one kasnije ovde obučavale dalje radnu snagu, jer se planira dosta da se uposli radnik u tom delu. Da. Reci mi, što se tiče modelarnice, ja tehnologiju 1. maja sticam okolnosti znam. Što se tiče modelarnice, da li je ona, s obzirom da je mnogo toga ovde zastarelo, da li je modelarnica spremna za rad? Pa dobro, to se radi kompjuterski, znači one će... Pa jeste. Nešto će i doneti od opreme. Naravno, sve što je potrebno, kompanija Emi Roljo, siguran sam da će sve tehničke uslove da obezbedi. Mislim da je to najmanji problem, da se stvore uslovi za rad. Dobro, idemo dalje. Dakle, 15. kreće, 150 radnika, neki će ići za Sofiju, neki će ovde početi da rade. Idemo na... Za Sofiju idu kreatori. Za kreatori. A ovde se sada, u ovom trenutku, obavljaju razgovori sa brigadirima, koji će... Koliko brigadira? Pa, mislim da će, ideja je da se što više brigadira, čak i po svakoj brigadi da budu duplo, po 2 brigadira, da se blagovremeno upoznaju sa načinom i metodama rada, da bi kasnije svoje znanje preneli kada krene Hala 2 i 3. Znači, u ovom trenutku će što više brigadira da se uposli i oni će za početak, znači već od 3. januara 2018. godine, oni će da krenu do Dimitrovgrada, pošto Dimitrovgrad već šije za kompaniju Emi Roljo, da se za početak upoznaju sa načinom i metodama rada, tehnologijom, sa modelima i tako dalje. I od 15. se planira, znači, da u saradnji sa njima se pozovu neposredni proizvođači
i da se krene sa proizvodnjom. Znači je radna snaga za proizvodnju. Ja ću upotrebiti stari izraz teko 2 i teko 3, odnosno da. Konfekcija 2 i 3 kada? Pa, sada konkretno ne mogu kako da kažem... Kako su planovi dugoročni? Ne, pa tamo znači već se radi na tome da se dovede para i treba da se malo nešto investira oko vode, pošto je ona isključena, da se proveri hidranska mreža, da negde nema slučajno curenja i tako dalje. Znači, to je to što je neki preduslov. A što se opreme tiče? Pa oprema ima tamo, oprema je sigurno zastarela u odnosu na halu 1. Nešta, deo opreme će sigurno da se iskoristi, a deo opreme će da se obezbedi. U hodu će se kupovati. Da, da, da. E, kakvi su dugoročni planovi sa ta dva proizvodna pogona? Šta ste tamo raditi i još koliko radnika Mirolja želi da uposli? Pa ću vas poslije pitati sveukupno kadrovski deo, tehnički deo i tako dalje.